Možemo da krenemo, a? Može. Čim snimanje? Može, a? Može. Dobro, dragi gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje SK-Casta, naša emisija koja obično ide sredinom meseca, ili malo kasnije, zavisno od toga kad se probudimo. Ovoga puta za temu će imati nekoliko zanimljivih tehnoloških događanja koja su se desila u proteklih mjesec dana. Orijentisat ćemo se na istraživanje svemira kao nešto najuzbudljivije, na domete SpaceX-a, na domete NASA, Europske svemirske agencije, ali i na domete ove naše srpske svemirske agencije koja treba da lansira prvi srpski satelit 2016. godine. 2026. godine. Kad govorimo o Srbiji, nekako razmišljamo u prošlosti automatski. Vremensku mašinu, vremenska mašina se kakasta. Da, ali počet ćemo od malih stvari, počet ćemo od malih ali lepih stvari, kao što je prijateljstvo koje pobeđuje sve probleme i sve muke koje nekoga mogu da zahvate. I to prijateljstvo među ljutim konkurentima. Samo pre nego što krenemo sa temama, molim vas. Naš gost je naš kolega. Da, čujemo, pa ljudi ga prepoznaju, pa što ima da predstavljamo nekoga koji inventar. Analizira tržište u svetu kompjutera iz meseca u mesec i retka osoba koja piše pametne tekstove u svijetu kompjutera. Ja mislim da uopšte nema potrebe da ga predstavljaju, ljudi znaju ko je Momir Đekić. Imaš njegovu sliku, već je bio gost i u ostalom imaš street cred dovoljan da te i ljudi van i te sfere prepoznaju na ulici. Također možete da primetite, Momir nema non-stop prst na čelu, nego samo kad se zamisli. A i to je imaginarni prst na čelu. Dakle, vratimo se na Power of Friendship. Power of Friendship između najneverovatnijih kandidata između Intela i AMD-a. Liza i Pola. Da, Liza i Pola. Intel i AMD... Biće tu svašta, a? Za AMD... Lucy i Snoopy se opet bio. Sad si mi dekoncentrisao potpuno. Zato što sam u naslovu vidio ekosistem. Pazi, oni ne znaju ono što naš lektor zna. Oni ne znaju da se tehnosistem, što je reč koja bi trebala da zameni ekosistem kada se govori o tehnološkoj sferi i sistemima koji je čine, da je ekosistem, ne govorimo o Obedskoj bari, ne govorimo, ne znam, o Jadranskom priobalju, nego govorimo o Intel i AMD arhitekturama koje slede x86 obrazac, koji je sa njihove strane percipiran kao nešto što je u defanzivi. Znači, ti si godinama pisao kolumne gde si predviđao smrt PC-a, koja se nije još uvijek desila, ali ovaj unprecedented čin između Intela i AMD-a koji formiraju radnu grupu, advisory grupu, gde će sedeti za istim stolom ljuti protivnici. Biće tu još i drugi. Nisu jedini, tu su i Google i Microsoft i drugari. I Dell i o čemu nam to svedoči? O čemu nam to svedoči kad su oni bili prisiljeni da sednu za jedan sto i da zajedno diskutuju budućnosti x86 arhitekture? Šta to znači? Spasimo x86. Dakle, došli su do situacije gde smo svi to vidjeli prošle godine, da se sprema izlazak Qualcommovog čipa Snapdragon, koji bi trebalo da ponudi da na Windows mašinama imate autonomiju kao na mašinama koje dolaze iz Apple-a. I šta se desilo? Desilo se da su se zatresle malo kancelarije AMD-a i Intela zbog toga što sad će imati treći konkurenta koji će ponuditi Windows računar koji ima bateriju 8, 9, 10 sati. I šta sad desilo? Oni sad moraju da sačuvaju, spasimo x86, napravljena radna grupa da se spasi x86 i ako pogledate njihove tekstove, jedna od stvari na koju se oni pozivaju je kompatibilnost sa softverom koji je pisan nekada. Jer šta ima manu trenutno Qualcommov Snapdragon X Elite? Gomila stvari još uvijek ne radi, kao što oni rade na M1. Ako se sjećate kad izašao M1, na M1 mnoge stvari nisu baš funkcionisale, ali ove druge koje su funkcionisale su bile baš dobre, svi su bili presrećni. Niko nije rekao, ajde da sačuvamo Intelove procesore u Macu, jer je to bila odluka Apple. Ali sada, kad se radi o Intelovim i AMD-ovim procesorima u HP-u, u Lenovo, u Dellu, u Microsoft uređajima, na serverima koji trče na Google-u, Oracle-u i tako dalje, više nije sve jedno, jer se radi o investicijama od ne znam koliko triliona dolara, pa su oni se sad udružili s jednom velikom zastavom, spasimo
x86. Da, i ono, Power of Friendship će spasiti x86. Ako smo zajedno, bit ćemo jači. Ušto mi se ne sviđa to. Znači, sviđa mi se to dugogodišnje rivalstvo, rivalitet, gde AMD decenijama pušio i bio smešan, i Intel. Ali s druge strane, i Intel je blago retardiran posljednjih nekoliko godina. Znači, nekako, oni su zaspali na lorikama još 2012. 11. 13. i od tada ono stagniraju. To je neko pisao odličan tekst u ovom broju kako Intel planira da ocepi svoju proizvodnu sekciju. Hej! Da li si to bio ti? Da, verovatno. Kako bi ti budućnost volio da vidiš? Da li bi želeo da ovi dinosaurusi umru i ja u pičku materinu više Intel i AMD x86 i da gledamo u budućnost, ili da dođe neke konsolidacije u ekosistemu. Ali prethodno mora neko da im objasni da to nije ekosistem, da to nije bara, nego da je to u suštini jeste neka vrsta bare. Kuzma, oko nas se slama mnogo više od jednog x86 sveta. Dakle, ekonomija je trenutno na nekoj ivici promene, da se desi neko novo ekonomsko stanje. Uostalom, siguran sam da su mnogi ljudi vidjeli šta priča Janis Varoufakis sa promenom kapitalizma u tehnofeudalizam. Vrlo je zanimljivo. Ja mislim da to bliže ovoj tvojoj priči o tehnosistemu namjesto ekosistema. Da. Dakle, menja se ekonomija oko nas pod jedan. Pod dva, računari više nisu seksi kao što su bili. Znači, posljednji rast računara je bio nakon pojave korone, jer smo svi bili kod kuće, pa nam treba bolji računar sa lepšim displejem i tako dalje. Laptop. I tu je bio stop. Gameri dalje su jedini pravi potrošači x86, jer ako hoćeš da imaš dobar gaming, kupit ćeš x86 mašinu. U ovom trenutku nema alternative. Tako da bih rekao da spasimo x86, ne znam zašto nije bila ni jedna gamerska organizacija koja se pojavila u ovom advisory boardu, jer ja mislim da su oni najbolji potrošači tih procesora, ne serveri. I Microsoft sad ono... Da, okej. Sa akvizicijom Activisiona su postali najveći proizvođač igara za... A šta nije Microsoft? Znači, ako posmetamo to pitanje, šta nije Microsoft? A pitao je Kuzma šta bih ja volao da vidim. Ja bih volao da vidim, sad su oni udružili protiv novog protivnika. Također se Big Tech... Koji je svake godine sve jači. A jedna od najpametnijih kompanija, ako pogledamo od početka do danas, je Qualcomm. Znači, ono što su oni napravili od svog začetka do danas je najnevjerovatniji put, kao recimo TSMC. Ono što bih ja volao da vidim alternativu sadašnjoj podeli karata. Što znači, ja mislim da neće još mnogo vremena proći pre nego što se mnogo toga promeni. Naprimjer, ako pogledate, i Apple ima probleme. Ne prodaje se onoliko telefona koliko se prodavalo prethodnih godina. I to može biti zbog toga što je inovacija smanjena da je inkrement inovacije toliko malo. Pa nema inovacije, kakve inovacije. Ima svi guraju AI, a oni i kaskaju s tim, ko što kaskaju sa... Ko što su banalno zvučali, oni su kaskali sa dual SIM-om, brate. Znači, 10 godina nakon Androida, evo, sad imate mogućnost da stavite e-SIM, znači čoveče. LCD 60 Hz pa da, i to. Na običnom iPhone. Mislim, da budemo realni, inovacija je rezervisana za vrh igle, jel tako? Da. Samo što je sad taj vrh igle toliko mali da pitam se oni anđeli što treba da se postave. Nisam baš siguran gde ne bi osjetio ni da te ubode, da. Pa verovatno ne bi. Ja ne znam, ja sam zalažem se da svi oni zajedno, prvi Intel, a posle njega AMD, dobiju snažan, obogaljujući šut u dupe. Da ih rasture na komade i da onda pokušaju da sami pokupe te delove koji su im otpali i da se iz tog stragla iznedri nešto novo, pozitivno i bolje. Znači, jer ovako, ovo ne vodi ničemu i nikuda, mislim, ovo je besmisleno. Znači, dovešće do opšte stagnacije i ljudi će prestati kupuju PC. Što bi kupao PC? Ako ćeš imati Qualcomm laptop koji košta 10 puta, koji košta ne 10 puta manje, koji drži 5 puta više na baterijskom napajanju i koji košta duplo manje i koji je lakši, energetski efikasniji. Ali testovi pokazuju da nije tako trivialna ta borba. Znači, Qualcomm je napravio nevjerojatno štedljiv čip, tačno, koji ima problem sa kompatibilnošću. S druge strane, Intel i AMD su brže bolje izbacili nove procesore. Intel je čak otišao dotle da je napravio poseban chipset samo za napravi nešto što će traje dugo baterija, žrtvi performanse posebno u multikoru, ostavi relativno dobre performanse u single koru za productivity alate, za tanke računare kao ovaj što ti koristiš ovde i bukvalno je trenutno bolji od Qualcomm Snapdragona. Da li će biti u drugoj generaciji Qualcomm Snapdragona bolji, to ćemo da vidimo, ali ja mislim da je sa celom tom pričom gotovo, Kuzma. Novi ljudi, nove potrebe. Mi pripadamo tim istim dinosaurusima kao što su Intel i AMD i to zašto smo mi koristili računare proteklih
40 godina, kao koliko traje i svet kompjutera, mislim da se i tekako menja. Kad smo već kod dinosaurusa, želim da se nadovežem na sledeću vest, koja se tiče japanske prakse, gde zbog njihovog vrlo striktnog radnog prava i zakona o radnim odnosima ne postoji laka mogućnost i postoji vrlo mali spektar okolnosti usled kojih poslodavac može da otpusti radnika. I ovo mi je privuklo pažnju kako Bandai Namco, koji treba da se reši 200 zaposlenih, na koji način će oni pokušati da ih, ne mogu da ih otpuste tek tako, ali kako će pokušati da ih oteraju. I onda su ljudi istražili, ili su i ranije istražili, ja sam tek sad prvi put video, koncept sobe za isterivanje. Kako to u Japanu rade? Imaš, nezavisno da li je firma softverski developer ili bitanje je samo da je neki laptop posao, kancelarijski posao. Ove zaposlene koji su postali višak, oni ih izoluju u jednu sobu i od njih se očekuje da posramljeni sami daju otkaz. I to nije samo jedna soba na spratu, nego bukvalno te krilo kompanije, da. Ili čak ceo sprat pun takvih prostorija za ljude koje žele da im totalno bude odvratno na poslu, da sami daju otkaz, odnosno da prihvate taj nisku otpremninu koja ide po japanskom zakonu. Da kao, bit će me sramota da sedim. Znači, to garantujem da ne bi prošlo u Srbiji. Nego ovi politički, partijski uhlebi bi pozdravili, jao, super, idemo na jedno mesto, ovdje nas niko neće ni gledati. Znači, oni već decenijama se provlače teza kako bi nama bilo bolje kad bi postavili japanske menadžere da vladaju srpskim firmama, koji bi možda pokušali sa expulsion sobom, na primjer u opštinama, da, gde imaš otprilike 90% viška ljudi. I sad te nabaviš jedno opštinsko krilo da ekstrapaš sve te, pa oni bi slavili, zvali bi na slavu tog Japanca, bacali bi ga u vazduh, srećni čoveče. Kako je to? Kod nas u politici isto tako, razumeš, ako si pijana budala, pa da radiš u ustrovnu politiku. A ako si relativno normalno, mi smo dokaz za to, nastavit će da radiš tu gde jesi. Relativno operativan reč. Relativno operativan, da. A kako je to? Ti radiš u nekoj hiperkapitalističkoj firmi. Kako su te expulsion sobe rešene kod vas? Da, pa mislim, za početak ne postoji takav koncept, a s druge strane, mislim da se razlikuju jako ljudi u Srbiji po tome kako bi bili tretirani u takvim nekim zamišljenim situacijama, odnosno kako bi se ponašali. Ljudi koji su bliski poklonjenim pozicijama na poslu, bi vrlo verovatno mogli da prežive i nuklearno bombardovanje, što smo videli 90-ih. A s druge strane, ljudi koji su motivisani kvalitetnim poslom, koji su motivisani radom na izazovnim zadacima, ne mislim kao kad čitate oglas za posao pa piše sredina je izazovna, motivišuć posao, nagrada po učinku i ostalo, to kad vidite... Treba nam timski igrač. I takve stvari, da, to kad vidite obavezno znači overtime, overdo i ostalo, ali... u sredinama kao što je kompanija u kojoj ja radim, vi vrlo brzo shvatite da ukoliko niste takmac za takvu vrstu igre, da ćete biti demotivisani, a demotivisan čovjek ne može mnogo toga da uradi. Traži sebi bolje mesto. Dakle, kad neko radi posao koji je na više kognitivnom nivou, kao što si pominjao to razliku između jednog i drugog lista, ako postoji, siguran sam da ne bi prihvatio da piše bilo šta i radi bilo šta. I vi, evo, ovde u redakciji imate puno izazova da napišete kvalitetne tekstove svakog meseca, pa ste i dalje tu, već 40 godina. Znaš izazova kad misliš na probleme. Pa da, mislim, ima izazova, zato što ima puno zanimljivih tema, ali su one u ovom svetlu tehnologije više političke. Evo mi sad pričamo o tome kako se ljudi otpuštaju u Japanu. Znaš kako to izgleda u Americi? You're fired. You're fired. To je dobro, da. Ili imaju specijalnu agenciju za otpuštanje, pozovu likove da otpuštaju... Da, kao onaj film sa Georgeom Clooneyem. Tako je. I to je stvarno. Ovo je problem zapravo pre svega za Namco Bandai. Sad ih tuže. Zašto je to izašlo u javnost? Jer je Sega imala isto tako slučaj pre nekoliko godina. I
uspeli su da se izvuku sa te strane sporazumno sa zaposlenima, ali sama vest kad je otišla u javnost je imala negativan efekat na kupovinu njihovih igara u Japanu. Jer Japanci kad čuju da se tako postupa sa zaposlenima, to im reaguju. Mislim, ljudi, prošle godine je u našoj zemlji i okolnim zemljama veliki broj otkaza se desio u IT industriji. I desio se preko noći. I sad mi možemo o tome da pričamo šta god želimo. To je prvi put u poslednjih 20 godina da je toliki egzodus se desio u industriji koja je dotle delovala kao obećana zemlja, Eldorado. Da. Samo naučiš da kucaš neke kodove i život će ti biti lep. Mi smo konačno shvatili da ništa na ovome svetu nije besplatan ručak. Pa platni razredi su došli prilike na nivo sa zapadnim zemljama i jednostavno nismo više toliko hot i seksi. Pa, nismo tako dobri za te pare koje tražimo. Pa bukvalno da. Mislim, a volimo da verujemo da je moguće da nam plate rastu 20-30% godina za godinu. To prosto nije bilo realno i sad se ekonomija malo nas je naterala da shvatimo gde smo. Ali IT scena je stigla i naučila delimično tu lekciju, ali to je problem u svim sferama. Evo, u sferu ugostiteljstva. Pre 3 dana mi bio rođendan i vodio ženu i ćerku u neki japanski restoran i one vole suši. Šta ću ja da jedem? Ajde ramen. Što ne volim sirovu ribu, nisam dobar. I on me donese u neku jadnu količinu 300 grama supice na dnu, razumeš, koja košta kao, isto košta kao i u Berlinu, na primjer, gde sam nedavno bio i jeo istu stvar. Ja gledam, i pitam me onako, ja pojedem, ajde. I ne bi ništa ni rekao, dok ovaj konobar nije došao i rekao, pa dobro, kako vam se dopalo? I onda sam mu rekao, 5,5 od 10, ukusno je, ali smešni ste, tražite više nego, znači, duplo loši deal nego restoran u centru Beograda koji prodaje istu takvu vrstu hrane. Ako smo takvi ili približno takvi i u IT-u, onda ne da nemam budućnost, nego me čudi kako već neko nije nasuo zemlju, brate, preko svih nas. I napravio parking je. Srećom, imamo i dalje rastuću industriju. U osnovu, ako pogledate, uporedimo srpsku industriju IT-a sa uporedivim industrijama ovde u okruženju. To je jedan od faktora u kojima nema dvojbe da smo mi bolji nego uporedive države iz našeg pula, Zapadni Balkan, ali i države u okruženju, Bugarska, nismo bolji od Rumunije i nismo bolji od Mađarske. Ja mislim da je najprofitabilnija grana privrede u Srbiji trenutno proizvodnja artiljerijske municije. Znači, imaš toliko fabrika koje rade i po takvim cenama prodaju da, ja mislim da je to driver jebote bilo kog razvoja, da zato dinar nije pao, da jednostavno uvozimo toliko i izvozimo toliko jebenih grad raketa i 152 mm granata da je to, Kuzmo, šta se prodaje najbolje na svetu? Rat i seks. Rat i seks, da. To je to. U ovom seksu nismo baš očigledno tako jaka sila. Ali to je Budimpešta, ljudi koji su željeni rata dođu ovdje, posle mogu produže. A zamisli da odu u Japan. Ja sam siguran da je gomila naših gledalaca gledala Shogun. Znači, mi smo tu mogli da vidimo u dimnoj kameri i tako dalje. Možda nije bolja ova serija od one stare serije Shogun. Mnogi se sećaju te stare serije. Dobra i ova nova je dobra i stara. Jeste, dobre su obe, ja to tako vidim. Ali mi tu vidimo jednu izolovanu kulturu koja je stotinama godina sa minimalnim kontaktom rasla u odnosu na zapadnu civilizaciju. Evo, vidimo šta su tekovine tog odnosa. Vidimo Japanca, sigurno su svi videli gomilu onih mimova koji se pojavljaju, po jedan od onih, onaj veliki parking kod japanske firme gde ljudi koji prvi dolaze parkiraju po obodima da bi ostavili ovima što kasne da budu blizu ulaza, da ne kasne na posao. Zamislite to obrnuto kod nas. To je ista priča. Ista priča koju ti upoređuješ. Znači, lakše mogu da zamislimo zemaljca koji to radi nego Srbina. A mi ovde, sećate se, imamo u centru grada, ljudi parkiraju vozilo tako da ne može da prođe javni gradski prevoz ili vozilo hitne pomoći. I onda, znaš ti ko sam ja? Mislim, mi živimo u takvom svetu. Mi živimo u takvom svetu. Zastrašujuće, da. Ne živimo tako sve to, živimo u nekom limbu koji čak ni turska viševekovna okupacija ne može da objasni. Nama se desilo nešto neobjašnjivo, ja ne znam šta je razlog, nema dovoljno razloga. Jebote, kad imaš u svesti zemlje kao što je Singapur, jebote, koji su od ribarskog naselja iz kamenog doba postali high-end svemirska republika za 80 godina. Kako je to moguće? To je bio jedini način. Vrlo ćeš naći konzistentno Singapur,
ti je ista linija sa Portugalom. Portugal je bio na najgorem delu Pirinejskog poluostrva. Nije imao ništa. Mogao je da umre, zato što nema obradivih površina koje drži Leon Castillo i ostalo. Nemaju ništa. Znači, može da umre ili da ode na brod. Otišao na brod. Šta je mogao Singapur? Stoji dole na jednom malom parčetu ničega, okružen ljudima koji je ne žele. On jedino što može da kaže, prst na čelo, šta ja mogu da uradim da kreiram dodatnu vrednost? I napravio je sistem dodatne vrednosti i evo nas tu gde jesam. Ali i nas ne žele komšije i mi imamo problem i mi imamo vrlo mali broj opcija, ali opet nijedno nismo iskoristili. Nemamo Kuzma. Pogledaj, mi smo u ovom ludilu od situacije sa ograničenim finansijama, znači najveći problem kad pogledate posljednjih 10 godina u Srbiji i preduzetništvu je nedostatak kapitala. Ali vidi, startna pozicija nas i Singapura, oni su imali kolibe od blata, neke džunke i hvatali su žabe u blatu. A mi predivne šume, vodu, sve imamo. Imamo struju i vodu. Mi smo 90-ih kad nismo imali ništa preživjeli ni na čemu. Taj Singapur bukvalno mora stvoriti nešto ni iz čega. Mi imamo previše toga i to nas čini debelima i sporima i zbog toga... Pa to je možda razlog, da. Previše toga imamo. I niko se ne buni zbog svega, zato što svi imaju outlete kroz društvene mreže, lepo se isprazni i onda uopšte nema pored izđe na ulicu. I znaš na temu... Se svađamo svaki dan međusobno, zato će nam i uvaliti kopanje litijuma, zato što jednostavno, zato što imamo Facebook i svoj protest protiv toga izražavamo kroz to. I kad me staviš u sobu za otpust, ja samo upalim reality show i ne možeš me ti toliko maltretirati u sobi za otpust koliko ja mogu dugo gledati reality show i uživati. Upravo tako, zato to nikad ne bi uspelo. Još jedna stvar koja vjerojatno nikad ne bi uspela, vezana je za... Kako se nadovezujemo se, kod da smo se dogovorili, a nismo, jebote, razumeš, ono... Ti izblamiranje, zaboravno. Sve slučajno. Sve je vrlo slučajno. Google, Amazon i Microsoft, svi su nedavno odjednom incidentno odlučili da su im potrebne mini nuklearne elektrane da bi napajale njihove data AI centre. Znači, i u vesti kod Google-a pominje se neki nuklearni startup. Da li bi ti nekom našem čoveku, koga je postavila stranka, dao da samo inicijativno napravi nuklearnu elektranu i da prodaje struju, kao što rade sa ovim, kako se zovu one mini nuklearne elektrane, što... A oni zatvoreni reaktori, kao radni generatori? Ne, vidi, kod nas je evidentno da... Godinama se ne priča o tome, što je ta priča završena. Na svim lokacijama gde su mogli da naprave, oni su napravili one mini hidroelektrane, gde su u planinama zapuši reku, sprovede kroz cevi i onda uništi ekosistem da bi prodao struju. Svi pričaju o tim modularnim reaktorima koji su... Do tih kapitalista da dođe ideja o modularnim nuklearnim reaktorima. Zato što je tradicionalni reaktori, pogotovo ovi najmoderniji, najbezbedniji koje prave Francuzi, koštaju đavo i po. Znači, Kazahstan je imao referendum da se izgradi nuklearna elektrana, izgradnja će trajati 12 godina, koštaće preko 40 milijardi dolara, ali to kad se izgradi, bit će bezbedno i oni su sledećih 100 godina energetski mirni. U teoriji. U teoriji. Jer imaju centralnu produkciju i to je najveći problem. Zato u Americi ne razvijaju na taj način. Amerika je ogromna zemlja. Da, kod njih je svaka država, oni su 50 malih državica. Tako je. I ogromna je površina koju treba pokriti i vama se ne isplati da napravite par tih velikih centralnih, jer koliko morate da investirate u infrastrukturu, da povežete, da dovedete do raznih Amerikanaca tu energiju, to košta jednako koliko i sam reaktor. Zakonodavstvo je drugačije u svakoj državi, do onoga u Teksasu, da kad padne temperatura i ne isplati im se da im generator bude upaljen i ovi ugase generatore, nemaju milioni ljudi struju par dana, ali ovi ne gube, gube manje nego što bi gubili da pokušaju da isporuče struju. Plus, setite se, kao što prave, oni to zovu networking on the edge ili data center on the edge, isto tako je i produkcija energije na tačkama. Dakle, ne da bude jedan veliki reaktor koji onda u Kazahstanu, u centru za ceo Kazahstan, koji je ogromna država, a ono ima koncentraciju stanovnika na 4 mesta. U Americi isto ima koncentraciju stanovnika, ali nije dovoljan jedan veliki reaktor. Oni moraju da naprave N malih koji su blizu mesta na kojima se dešavaju akcije. Drugo, Amerika ima vrlo razvijenu vojnu tehnologiju, ono što zovu
industrijski kompleks vojni, kome treba ogromna količina energije. Mi znamo da je u ovom trenutku pitanje energije najbitnije pitanje ako izuzmemo rat na svetu. I Amerika radi na tome da proizvede ogromnu količinu energije i da bude ta energija dostupna tamo gde se nalaze ustanove koje tu energiju koriste. Mi ne možemo da proizvedemo energiju u Kaliforniji da očekujemo da ćemo je dobiti u Teksasu, zato što su vlade Teksasa i Kalifornije toliko ideološki udaljene po tvom ukusu, da nema tu komunikacije. A ima komunikacije u što tiče, znači, prodaju im struju po ekonomskoj cijeni, ako moraju da kupe i ćao. Mreža Teksasa je zatvoren sistem, nema uopšte konekcija. Znači, oni ne prihvataju prosto, mislim, to je vrlo zanimljivo. Ili Florida, na primjer, isto je to jedan zanimljiv ekosistem, ako ćemo tako. Tehnosistem. I eko i tehno. Ono što hoću da kažem je, Amerika ukoliko ne ode u pravcu malih sistema koji proizvode energiju tamo gde je potrebna, pa pravim nešto za vojsku, pravim nešto za istraživanje svemira, pravim nešto za hranu, bit će čisto majke mi, treba mi izvor energije tu. Ali koliki je to security risk zemlja načička na malim nuklearnim reaktorima? Zamisli to. Mislim, nekome neukom, ali ostrašćenom, kao što... Pazi, oni imaju, njihovo ministarstvo energetike je zaduženo za njihov nuklearni arsenal i za sve nuklearne, znači... Kako će obezbediti neko malo postrojenje ne znam, na vrhu nekog brda van grada? Ako ne poštuje, pazi, u Americi se Neko sve odluči rešava... da mu treba redaktivni materijal, ali ne zna, sad ću ja da rastorim reaktor. Na dva načina. Ili oko toga staviš toliko ogromnu državnu mašineriju da je zaista provereno, ali je preskupo i kabasto. Ili kažeš, evo ti pare, pa se sam ti kontroliš i ja ću ti verujem. I onda dobiješ bukvalno Boeing avione koji i onda budu Boeing avioni 5 Mile Island ko planiraju da otvore ponovo. 3 ili 5? Mislim da je 5 Mile. Ali i avioni su napali Pentagon 9. septembra. Ne, govorimo o kvalitetu, kontroli kvalitetu u Boeingu i ogromnim problemima, evo sad otpuštaju 10% radne snage. Znači, kažu, otpuštaće je i rukovodstvo koje je krivo za veći deo stvari. Imaju ogromnih problema i sa servisiranjem i sa pouzdanošću aviona i sa svime, a to je sve posljedica toga što im je data mogućnost samoregulacije. A šta će biti sa samoregulacijom nuklearnih reaktora? Pa to zvuči i to ono kad dodaš idiotu nuklearni reaktor, razumeš? A čekaj, nismo mi to imali ovdje? Nismo imali... Samoupravljanje. Tako je, mi smo imali samo regulaciju sistema koji su također imali i nuklearne reaktore, i vojsku, i razne stvari. Sad Amerika dosta blizu toga. Najkrucijalnije, najzajebanije stvari su uvek... Ipak se komunisti nisu zajebavali s tim. Znači, nije svako mogao da bude direktor Krška i da u Sloveniji ide da se tu zeza. Tako isto i sa, ne znam, raketnim arsenalom. Kao i u Sovjetskom savezu. Retardirana komunistička imperija. Ali vojnici u nuklearnim snagama su isključivo bili Rusi, etnički Rusi, koji su provereni osmostruko, razumeš? Nisu dali nekom Kazahu da bude general nuklearnih snaga. Mi znamo da će ta nuklearka biti baš Google-ova i baš na njihovom teretu. To su, imaju tri kompanije, 3 koncepta. Ovi gura je neki startup Google. Amazon ima nekog etabliranog koji ima, razumeš, svi imaju neke svoje varijante. Microsoft ima svoje. Izdvojili su entitete, nisu oni glupi naravno da drže to u celini velikih kompanija. To su izdvojeni entiteti da minimizuju rizik, da dobiju adekvatne finansije, podršku startupa. Pogledajte, u Americi se u posljednje vreme prave posebni zakoni koji su specijalisi, dakle, da podrža određen razvoj privrede. Zato imamo CHIPS Act koji podržava izgradnju velikih postrojenja za industriju čipova. Isto tako, ja očekujem da će sljedeća američka administracija, koja god bude bila, podržati izgradnju energetskih postrojenja i da će se jedan puta naći jedan paket za investicije koji će dobiti upravo te kompanije uz BlackRock, Raytheon i ostale koji zapravo kontrolišu kapital u Americi. To tako funkcioniše. Tako funkcioniše, ali ovdje dovodimo do ekstremnog razuđivanja. Znači, imaćeš 100 malih nuklearnih elektrana, a svaki potencijalni fisioni materijal, razumeš, iz te elektrane može da posluži, ako ništa drugo, kao materijal za prljavu bombu. Imaćeš nekoliko stotina malih security rizika, enormno, znači, security rizik koji može da dovede do planetarne eskalacije. Znači, zamisli neko iz Irana se dokopa
očerupaju taj jedan reaktor, povode šta ih interesuje i naprave torijumsku bombu i detoniraju u centru Tel Aviva. I onda naprave ovo što, znači, onako malo fali da sve ode u vražju mater. Kuzma, kakve će sve ljudi praviti sada igre sa tim scenarijama? Evo, ti si sada Zagrebo jedan, pričamo o igrama, pričamo o serijama, pričamo o filmovima. Fantazija. Dakle, neverovatne stvari možemo sada da smislimo i da iskoristimo od onih prethodnih koje smo gledali proteklih 50-60 godina. Ali Ne, ja se bojim samo situacije da, izvinite što te prekidam, da to preraste, da to ne postane serija, nego da postane užasna realnost. Vidi ovako, u životu je stalno borba sigurnosti i prosperiteta. I mi smo naučili da u igri globalne politike sigurnost pobeđuje prosperitet. Što znači, ja sam spreman da napravim x reaktora i da rizikujem neke stvari, ali da imam energiju koja mi omogućava da budem prvi. Pa ako neko drzne na mene, imam i arsenal da se borim protiv njega. To je to. Ogroman fuzijni reaktor na nebu i umjesto da jurimo, znači ja nisam sad onaj zeleni hipi koji se loži na renewable. To je isto jedan od problema. Ali ima solarnu energiju. Prvih nekoliko generacija solarnih ćelija polako kreće da umiru i sad očekuju u sljedećih nekoliko godina veliki razvoj industrije za reciklažu i sklanjanje onog što ne može da se reciklira, starih solarnih panela koji moraju biti zamenjeni. Šta je to silikon? Silicijum i germanijum u osnovi, i koji je opet jako bitan i može da se pohrani, da se uzme odatle neka količina materijala, ali većina ostalog je za bacanje, nema tu neke velike vrednosti, nažalost, su stariji ti sistemi. Tako da i to isto... Da priče malo pre. Ali ogromna količina panela. To su dotacije, ljudi. Znači, budimo realni. Veliki broj tih sistema ne može da bude ekonomski opravdan bez dotacija. I zbog toga se sad čeka, prave se ti startupi sistemi, da se sačeka nova legislativa, da se sačeka novi paket upumpanih para subvencija. S jedne strane, Amerika kritikuje Kinu da veliki broj stvari koje Kina radi je uz subvencije kineskog establishmenta, a šta se dešava u Americi? Kao da Amerika ne subvencioniše Boeing ili ove kompanije koje se bave vojnom proizvodnjom. Bukvalno socijalizam za bogate. Ali taj kriterijum da je nešto nastalo na osnovu subvencija, koga boli dupe, da li je nešto nastalo, da li postoji neki proizvod koji korista ljudima i koji vuče po ovu planetu napred? Pa to ti je ko kad Amazon krene da pravi novu centralu koja će biti lokalni hub i onda lokalni američki gradovi krenu ko će da im da više miliona dolara u subvencijama, samo dođi kod nas, zaposli nam ljude. Kakvi će biti uslovi posle i da li će biti profitabilan taj odnos, ne interesuje, ali samo zbog imidža saradnje sa Amazonom kreću gradovi da se takmiče i na kraju neko im da 2 milijarde dolara subvenciju za izgradnju nekog gigacentra. To je mentalitet. Ljudi, to je mentalitet. Uzmite ovako, uzmite Ameriku i Nemačku. I to je baš eklatantan primjer. Amerikanci imaju čest običaj da preterano obećavaju. I onda ne isporuče onoliko koliko su obećavali. A Nemci s druge strane, oni samo obećaju ono što mogu da ispune, a onda ispune samo ono što su obećali. Kad integralite mnogo toga, Amerikanci, neki su onako lepo vaspitani, pa će ispuniti što više mogu od onoga što su obećali, ali kad integralite 10-20 godina toga i s druge strane ovog relativno konzervativnog ne obećavam ono što ne mogu da ispunim, vi dobijete situaciju koja je danas vidljiva u Americi i Nemačkoj. Dakle, nemačka privreda ima recesiju sa obećanjem blagog rasta od 0,1-0,2%, Amerika raste u procentima. Ali ne možeš da posmatraš Nemačku van kontakta Europske unije i bukvalno parazitskog sloja birokratije koji traži poentu sopstvene egzistencije kroz overregulaciju. Zato je ikako suvisla, realna inovacija u Evropi praktično nemoguća, zato što svako ko su plate manje u tim krucijalnim sektorima nego u Americi, je red tape toliki da ga ne možeš presjeći ni laserom. Tako da, ljudi koji imaju ozbiljan plan, koji bi želi da investiraju, koji imaju dobru ideju, možda pročepraka malo vidima, daj, beži bre, i ode u Ameriku, jer tamo može to vjerojatno može i u manjoj meri to da uradi i u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, nekim zemljama može gde imaju... Može u Kini i Americi, zašto nema Big Techa u Evropi? Zašto nema Big Techa u Evropi? Zbog regulacije, isključivo zbog toga. Gdje ne možeš da prodeš bezalkoholno piće bez da napišu retardiranu panjkljiku oko otvarača. Znači po tome će se ljudi sećati ovog perioda za 20-30 godina. Retardirane Europske unije. Molim vas da neko ovo zapisao, jer ide, ovo ide na servere, dobro ide ovo na servere. Pa mislim,
prvi koji je ovo je deo opšteg diskursa, deo opšteg zgražanja stvarima koje se dešavaju, deo demografske implozije i raspada svega. Znači, šta će biti od ove nesrećne Evropske unije za 20-30 godina, gde mi hrlimo, u koju se kunemo kao u evanđelje, razumeš, na šta to liči? Kuzma, ja sam ekstremno razočaran. Mi ćemo preživeti i to će se promeniti još 5 puta, ko zna na koje načine. Bitno je da mi pokažemo potencijal, jer ako imamo svemirsku agenciju, ako mi istražujemo svemir, znači, ja verujem da mi stvarno imamo razne potencijale. Mislim, šalno na stranu, pokazali smo u domenu blockchaina, u domenu gaminga, u domenu informacijnih tehnologija, da možemo da igramo igru na nekom relativno pristojnom nivou. Proizvodnja artiljerijske municije. Mi smo broj 1 u Evropi, izvozu municije, broj 1 u Evropi, više od Nemačke i Poljske proizvodnje. Javnim i manje javnim kanalima. Dakle, pokazali smo da možemo da igramo neko mesto. S druge strane, u ovom trenutku, ja to vrlo odgovorno kažem, mi ipak rastemo značajno brže nego ta Evropska unija. Tako da iz te perspektive, ako mi nastavimo ovaj naš san, ko zna, za 5-6 godina možda nam Evropska unija ne bude toliko daleko koliko deluje sad. Ali ja bih želeo da bude daleko, ja ne želim asocijaciju sa njima, zato što je to politička unija pre svega. Ja ne želim... Mislim da je zaljubljeno tekovine nesvrstani. Ne, brate, ja bih želeo da ako već ne možemo... Šta fali Ujedinjenim Arapskim Emiratima? Imaju naftu, ali neće imati... Da budeš srbistan, ne imaju ljudski kapital, oni to moraju da uvoze, oni nemaju ljudski kapital. Mogli bismo nešto da bude od nas što nije neki repić. Jebate, Hrvati da nemaju, kako se zove, obalu i da ne inkasiraju 90% proračuna, odnosno državnog budžeta od toga, šta bi od njih bilo, šta bi im pomogla Evropska unija, ništa. Mislim, razumem kuda ideš, s druge strane, bez zajedništva nema ključnih inovacija, to se pokazalo. Dakle, vi ako pogledate čak i tu Ameriku koja je najinovativnija, koliko uspevaju te najveće tehnološke kompanije da zapravo podižu inovacija, na kraju, pogledajte, njima su potrebne subvencije američke države da bi oni neke najozbiljnije inovacije doveli na... Najskuplije inovacije, ali to... I međusobna saradnja. Kad se pojavi novi konkurent. Novi konkurent koji je takođe iz Amerike. Znači, sve i dobro i loše što se tiče njih dolazi iz tog jednog okruženja, iz tog jednog kotla gde se kuvaju različite stvari i uvek neka supica koja ima smisla nastane. Čemu mi da se nadamo? Saradnji sa našim komšijama i partnerima, kako ih zovu. Ja ne volim naše komšije. Razumem, ali ja govorim svoje perspektive. Kuzma, ti možeš da se odseliš ako ti se ne sviđaju komšije i možeš da s njima nađeš način da piješ kafu. To su desa, jer... Ili mogu da živimo u nekoj benevolentnu izolaciju od mojih komšija. Komšije ćeš sresti u prodavnici, komšije ćeš sresti na pijaci, u lokalnom kafiću, pa onom drugom što zameni taj prvi kad ovaj propadne nakon 6 meseci, u pekari prvih 6 meseci dok je proizvod dobar, u pekari 8 meseci kasnije kad proizvod postane loš, srešćeš komšije. Ti potcenjuješ moju sposobnost da izbegneš komšije? Da. Pa možda ako se izoluješ, ali taj svet ti ne donosi ni prosperitet, ni sigurnost. Ne znam, ja mislim da mi... ništa dobro ne možemo da isisamo iz njih. Možemo da isisamo, vidi, šta se slažem, isisati njihove fondove u nekom pseudo procesu pridruživanja, sisati fondove dokle možemo, ali više od toga ne. I ja bih iskoristio, kao što oni to rade nama, kao što rade, mislim, sad, možemo sad da preteramo sa politizacijom, ali svima jasno šta mislim. Znači, ovo guranje, kopanja štetnih minerala po Srbiji, samo zato da oni ne moraju da prave neke lex specialise za sopstvenu industriju i sopstvene, da ne moraju da prave loše kompromise sa sopstvenim tlom. Znači, da nas tretiraju kao trash, brate, znači da im ništa drugo nije zanimljivo. I da im zbog toga trebamo. I da nas drže na nekom štapu kao majmune. Znači, ja bih mi rekao marš, uzo bi neku drugu opciju, uzo bi BRICS, ne znam, gde nas zovu, a ovi se foliraju kao nećemo mi. Znači, znaš kako bi odmah bila druga priča, odmah bi bili otvaranje širih tih fonda, onda bi, ja ne znam, šta bi ja radio da sam na čelo ove Srbije, znači, napravio bih dugoročni plan. Zašto ne pokušaš, Kuzma? Evo, ovde u ovim SK kastovima se zaista pokrenu razne bitne teme. Što ne bi ti pokrenuo jedan proces razmišljanja i poveo ideju u nekom drugom smeru? Napravi svoju partiju, evo ja prvi ne bih glasao za tebe. Da, ti on prvi ne bih glasao. A šta ako bi ti obećao poziciju ministra policije i Slobode Štampe u mojoj budućoj... Ja bih glasao isto za Momira.
A Momir ti je onaj... Za razliku od nas, on je pametan. Momir ti je onaj inteligent, znači kao u svakoj bandi, Momir je onaj inteligentni jevrejski konsilijere, koji ne prlja ruke, ali koji kažu ubi preventivno ovoga. Pa da. On je pametni koga zovu budala. Ovde leži onaj što je bio u pravu. On ti je Meir Lansky. Da. Gospode. On te u bandi Al Caponea. Da. Hipotetički gledano. Nego, Kuzma, jesi li ti video kako Amerikanci ulažu u istraživanje svemira? Na šta misliš konkretno? Pa mislim na ovu dvojicu najbogatijih ljudi na svetu koji nas blagosiljaju svojim dobročinstvom. A misliš na Ilona Maska i na ovog ćelavog? I na Jeffa, Bezosa, da. Tako je. Pa Bezosu baš i ne ide nešto, a? Pa dobro, njegov put je malo drugačiji, malo se manje slika, ali on jednako ulaže u ideju da ovo nije jedina, ovo je trenutno jedina planeta i da je u skladu s time treba i čuvati, ali da možda neće biti jedina planeta. Ali on je stvario samo suborbitalni let. Doduše, visokog profila jer je poveo kapetana Kirka na jednu vožnju. Da. Ali opet, mislim, ne možeš da porediš to sa SpaceX-om, znači sa njihovim dometima. O tome smo hteli da pričamo, o tome, to je jedna najveća tehnovest od početka godine. Ovo je srpski satelite, ali njega možemo da se dohvatimo i kasnije, koji je još u domenu teorije, navodno se pravi, ali vratimo se na ovo, znači ovo što se desilo kad pre nekoliko dana, sa ovim... Falcon Heavy. Ne Falcon Heavy, sa boosterom, sa velikim boosterom. Sa hvatanjem. S chopstick hvatanjem, da. Ono je ekstremno impresivno. Mr. Miyagi, jeste videli Mr. Miyagi? U stvari da, ovo je Super Heavy booster, nije Falcon Heavy. Nije Falcon Heavy, to je posebna kategorija koja još nije ušla u komercijalnu upotrebu. Ovo se zove Super Heavy, onaj gore se zove Spaceship, zajedno je lansiran ucelo je lansiran, razdvojili su, ovaj upao u more, ovaj se vratio i dokovao se. Jeste. Za razliku od Falcon raketa koji imaju one nožice, ovde su izračunali da ne bi bile ekonomski isplative, da bi previše korisnog tereta. Morali bi previše glomazan da budu, pošto je ceo taj Super Heavy booster visok preko 70 metara. Ceo brod kad se lansira je preko 120 metara visok i to su... Da, to nisu lansirali Beograđanku u svemir i uhvatili su je na nožicama. I on, znači, spušta se regularno i na kraju ostaje od tih 20 i koliko ili 40 koliko Raptor motora 33, ja mislim. Su pogon, na kraju ostaje samo na 3 koji imaju direkcioni manevar i pomoću njih se Pazi, zamisli kako je to. To je odlično. Da eliminišeš iz priče sve potencijalne benefite ili kojih možda će biti, koji možda neće biti. Ali činjenica da ljudi koji to gledaju i deca koje to gledaju, da ih ložiš na da će biti impresivno, da je to nešto što neće nikad zaboraviti, da ih ložiš na istraživanje svemira i da ih upućuješ na nauku, pa to je fantazija. To je najveća korist koju neko može da ima od toga. Sletanje na mesec koje je inspirisalo jednu čitavu generaciju ljudi, koji zapravo su ovi ljudi o kojima pričamo, koji sad rade te promene, a sad imamo nekoliko desetina godina istraživanja načina na koji ćemo poneti teret, pravi teret u svemir, i to rade ljudi koji su u ovom trenutku najbogatiji na svetu. Bukvalno kao da čitamo scenariju za neki naučno-fantastični film. Pa dobro, i ranije to je bilo, Henry Ford je popularizovao, mislim, tad je svaki pripadnik srednje klase mogao da ima Forda T ako je malo ulagao. Znači, pre toga su automobili kuriozitet. On je omasovio to. Ja mislim da je ovaj kreće na... Dobro, ne sad da svaka porodica ima kao Jetsons ima svemirski brod, ali da zemlje mogu da imaju kapacitet, znači da urade nešto, znači da i čak i Srbija može da lansira, da plati neku, recimo, ne idiotski veliku sumu da možda lansira svoj satelit Mozaik, koji će hopefully biti gotovo za 2 godine. Ali, mislim, pazi, ljudima treba objasniti, jedno je kada se lansira James Webb svemirski teleskop koji ima prečnik od koliko metara, a drugo je kada se zajedno lansira nekoliko stotina CubeSatova koji su od 10 puta 10 puta 10 cm kockar, to su najmanji, jedna jedinica, do onih koji idu do 12 ili 16 jedinica. Treba da izađu i da se rasporede u stabilnoj orbiti, pa koliko oni zauzmu položaj, obavljaju funkciju i veliki broj univerziteta, naučnih ustanova ima svoje satelite i naši fakulteti i pazi koliko je to cool, instituti će se pridružiti tom klubu.
To je odlično zbog toga što ne zavisiš od kupovanja vremena pristupa nekom satelitu postojećem, tačno, nego imaš svoj i ti dobijaš svoje podatke za analizu teorija tvojih stručnjaka. Da li sećate afere koje je neposredno posle 5. oktobra neka prva ovih demokratskih vlasti, kad su zakupili kapacitet nekog izraelskog špijunskog satelita za $50 miliona koji je ostao neiskorišćen. To je prva satelitska afera u Srbiji i vezana za Srbiju. Sad, koliko je to nekad koštalo? Znači, tih 50 je sad 100, na primjer. Zamislite da ćeš $100 miliona da imaš mogućnost da iskoristiš. Mi smo mala država i treba da budemo svesni ne samo ograničenog kapitala kojim raspolažemo, nego i ograničenog ljudskog kapitala da se bavi ovim stvarima. Imajte na umu da smo mi i dalje država koja živi na lovorikama prethodnog sistema, u smislu da imamo i dalje visok procenat učešća žena u nauci, mnogo više nego što je to u Evropi ili Americi, i da imamo veliki broj ljudi koji se bavi naukom u institutima. Bez obzira što su ti instituti iz perspektive nekih modernih pogleda navodno zaostali, ljudi koji tamo rade u jako lošim uslovima nego što ljudi percipiraju, prave neverovatne stvari o kojima se jako malo priča. I veliki broj tih stručnjaka sarađuje sa sa eminentnim stručnjacima. Znači, naši ljudi iz Instituta za fiziku rade sa CERN-om direktno. Apsolutno. Mi to ne vidimo, o tome se ne priča. Mi smo imali više naučnih emisija 90-ih, kada se sve oko nas raspadalo, nego sada kad živimo u ipak relativnom blagostanju u odnosu na te 90-te. Da li što postoji školski program? Neko od vas? Mislim, u ograničenom obliku on je prisutan, ali je način na koji se on komunicira pokušaj prilagođavanja modernim vremenima. Ja to govorim kao neko ko je učestvovao davao neki svoj doprinos i na javnom servisu i na radio programima, tom istom programu. Mislim da su zanesenjaci u taj svet uspeli da opstanu, ali da polako i oni izlaze scena. I oni su deo dinosaurusa, kao i mi ovde, koji veruju u taj neki stari svet, inspiracije mladih ljudi naukom. Mislim, evo, vi ste mogli da spinujete priču o SpaceX-u, takođe o parama koje su došle u ruke Ilona Maska da napravi ovo, a vi pričate o fascinaciji lansiranja raketa. Ja sam već više puta rekao, uopšte nije bitno kako je nešto neko uradio. Da li je ubio babu, zadavio i stekao prvi kapital da nešto uradi. Ako je end rezultat, ja sam ti neko kome cilj opravdava sredstvo. On je napravio nosač raketu koja je za koji su svi govorili da je apsolutno nemoguće nešto tog tipa, ni približno raditi. On je dokazao da je moguće i dokazao je da postoji neki plan za kolonizaciju svemira. I to je meni... Tako se menja. Kad sam ja bio mali, klinci su se delali na one koji se lože na sports lopte, sports ball, na sportove sa loptom i te gluposti, i na one koji su se ložili na svemir. Sad mi je drago što mi konačno pobeđujemo, jebote. Razumeš, što se konačno nešto dešava. Jesi li siguran da vi pobeđujete? Siguran. Ne znam, mislim da je košarka... Našim balončić mi pobeđujemo. Košarka je nikad popularnija u Beogradu. Ja ne volim sport, pogotovo ne sa loptom. Ja volim samo borilačke sportove. Ja bih jako volao da vidiš fascinaciju koja trenutno postoji oko košarkaških kluba Crvena zvezda i Partizan. Zato što to pokazuje, znači, pored Litvanije, mi smo jedina država u Evropi u kojoj košarka ima takvo mesto. To ne kažem bez veze. Ili neki drugi retardirani sport tipa vaterpolo. Dakle, još svetske šampiona igre, još i Mađari i niko drugi, jebote, lako je biti svetski šampion kad imaš tri konkurenta. Italija, Španija, Grčka, Sjedinjene Američke Države. Ali ko gleda, da li ste nekad video vest o vaterpolu na CNN-u, to je zakopano negdje u Iznenadilo bi te koliko ljudi je otišlo u Kaliforniju, a nije prišlo SpaceX-u. A ja ću ti reći, kad sam otišao prvi put u Kaliforniju, meni je jedna od najbitnijih stvari bila da se fotografišem sa postrojenjem SpaceX-a u Poznani da pošaljem mom ocu. To je bila najbitnija scena. Šibni nama tu sliku. Poslaću ti. Šibni, time ćemo da ilustrujemo ovu emisiju. Dogovoreno. Vidit će se koliko sam bio mršaviji. Katastrofa. Nisam ušli sad, da, dobro si. Katastrofa.
I znači, to treba da bude kompletna diskusija na kraju, da time završimo, diskusijom o SpaceX-u i njihovim veliki uspeh, priznaćeš, čak i da si poklonik sportova sa loptom, a ne svemira, volećeš ovo. Ali s druge strane, jako mi se dopada što ste otvorili sa inspiracijom mladim ljudima. Dakle, ja stvarno mislim da će SpaceX, Bezos, svi oni koji investiraju trenutno u istraživanje svemira i tehnologije koje su s time povezane, inspirisati nove generacije, makar to bili pojedinci. Kinezi će to ukrasti, pa će i oni... Sad imaju raketu s kojom eksperimentišu sletanje. Pa da. Mislim, Kinezi imaju mnoge stvari o kojima ne znamo. Ja mog oca često pitam na temu aviona kineskih i niko ne priča o njima, oni imaju razne avione. Video sam model raketu koja ima noge i sleće. Lansiraju je klinci i ona poleti nekih 100 metara i sleti, izbaci noge i sleće. Taj svet je neverovatan. A tvrdim, čisto da pokušam da pomirim jednu i drugu stranu, možete voleti i loptu i svemir. Mom balončiću ne. I mom, da. Ajde, kad smo već ugotili svemira da završimo sa jednom interesantnom svemirskom vešću. NASIN Europa Clipper je poletao pre par dana, isto na orbitu ga je odneo, na dalek put orbitu ga je odneo Falcon Heavy, SpaceX-ov, i za 5 godina, zbog pravići slingshotove oko Marsa i oko Zemlje, da bi ubrzao i da bi došao do Evrope, 2030. kad? 31. Neće sletiti, nego će 49 puta će obrnuti krug da bi pokušao da nađe život, što je Evropa i dalje primarni kandidat, još od Clarkovih pisanja i Saturnov Enceladus. Na Evropi, zna se da ima taj okean ispod, to gleda i to smo, mislim, i pisali pre nekoliko godina, NASA ima, ali to je bukvalno 15-20 godina u budućnosti, plan da naprave sondu koja prizemlji na površinu, uspravi se, probije led i postane podmornica i onda istraži. I onda vidi šta, uzme uzorak te vode, bukvalno mikroskopira da vidi kakvi oblici života bi mogli da budu tamo. Najverovatnije nešto jednostavno zbog blizine Jupitera, radijacioni pojasa i svega toga, znači ne očekuje se ništa, ali sve što vidiš... Ali ako topla voda bogata kiselnikom. Neverovatan poduhvat, pogotovo kad stavimo u kontekst činjenicu da je relativno skoro bila, dakle, ekranizacija problema tri tela. Mislim da su to sve važni, mi dugo nismo imali ni jedan svemirom inspirisan blockbuster show na streaming kanalima, budimo realni, imali smo apokaliptične... Imali smo Expanse koji je do jaja. Imali smo Expanse, ali on je prošao prilično neopaženo u široj javnosti. To je kao, imao si ti fantasy show-e i pre Pesme leda i vatre, Game of Thrones, ali tek kad se on pojavio, omasovljena je cela ta priča. Isto tako, čini mi se da pre pojave problema tri tela i njegove ekranizacije, nismo imali dovoljno popularizaciju. Sada, kad se nižu uspesi, ne samo SpaceX-a, nego i NASA, Evropske agencije i tako dalje, čini mi se da ulazimo u tu sferu gde će se više pričati ponovo o Jupiterovim mesecima, o Saturnu. Paralelno sa ovim Europa Clipperom, ESA pravi JUICE projekat, gde znači bit će sonda koja obilazi sve mesece Jupitera i obavlja ta snimanja, tako da... Saradnje, ljudi, to je saradnje. Stvari se dešavaju. Ali nemam neke preterane vere u tu evropsku sondu. Evropska svemirska agencija radi, oni imaju bukvalno dve odvojene grane, a jedna i druga se zasnivaju na tome da objedinjuju nacionalne agencije. Strašno jaka italijanska svemirska agencija i njihove su uvek čak i NASA nekad traži od njih da im naprave određene instrumente. Italijani imaju rekord, izvini što se prekidam. Nijedan nisu imali jednu fail raketu. Znači sve su bili 100% uspešni. Njihova svemirska agencija je jako impresivna, oni Francuzi i Nemci, ali i mnogi, znači oni daju priliku manjim ustanovama kada nešto može da se uradi jeftino, i NASA isto ide u tom pravcu,
ne mora sve da bude projekat koji košta više milijardi dolara, nego ono, napraviš CubeSat određene veličine, šibneš njega. Agilni tehosistem. Agilni Meni to više govori da je moguće da kažeš klincu, vidiš, nije mora samo NASA to da napravi, može to i u Evropi da se napravi, u Italiji i vama. Apsolutno. Znači, to je meni veći posticaj, znaš ono, NASA nekako izgleda nedostižno, znaš ono, na vrhu veliko. Imaš u Danskoj, imam od jednog mog druga Danca, njegov dobar drug je u Kopenhagen Suborbitals. Znači, to je amatersko društvo koje lansira suborbitalne rakete na 20-30 km. Znači, klinci koji klinci, nekad su bili klinci, sad su ljudi malo mlađi od nas, investiraju svoju lovu i prave, brate, suborbitalne rakete, pa se zezaju s tim. Zamisli to. Znači da je moguće, teoretski. To je super. Ista stvar se desila u svetu tehnologije. Pogledajte, kada smo, svi mi ovde smo se zaljubili u računare u trenutku kad su oni praktično postali jedna rastuća sila. Prvo su ih koristili samo ljudi koji su radili u nekim laboratorijama, oni su bili ogromni, napravili smo personalne računare i demokratizovali pristup takvoj jednoj tehnologiji. Do skora istraživanje svemira je bilo rezervisano samo za najbogatije ljude na svetu, za agencije koje treba da skupe stotine milijardi da bi nešto pravili. Mi živimo u svetu koji će demokratizovati i istraživanje svemira, i put u svemir, i instrumentaciju, i rakete, i kao što Luja kaže, ja duboko verujem, u narednih 20-30 godina deca naša, nas dinosaurusa, znači mali dinosaurusi, će imati prilike da prave stvari o kojima smo mi nekada sanjali i mi ćemo toliko biti oduševljeni time da čak i za vas koji ne volite loptu, a volite samo svemir, toliko će biti lopti, mislim ovih svemirskih koji ćemo istraživati, da ćeš i ti, Kuzma, zavoleti lopte, garantujem ti. Vidjet ćemo. Činjenica je da svaka od tih tehnologija, da demokratizacija podrazumeva da će i bad actors moći da uslovno rečeno bad actors. Pogledajte samo šta je Iran uspeo da uradi na polju balistike i borbenih dronova. Potpuno izolovani, sopstvenim snagama, napravili su postali su broj 1 sila za balističke projektile, bre. Kuzmo, ti da napraviš To je meni sam za Srbiju, znači... Bazu na mesecu, da li bi prvo napravio mass driver da pucaš asteroid i ide ka zemlji? Ne prvo, ali drugo. To se sve zavisi s kojom si se od 3 frakcije Expanse identifikovao. Znači, ja sam više onako MCRN, što bi se reklo. Mars mi je nekako bio najkulji u svemu tome. Ovi su simpatični, ovi belteri Beltadoda, ali su ipak pre nekako... Uvijek imajte povjerenja će Kuzma da stane uz one koji imaju najveće oružje. Da. Koja je bio, Kuzma, frakcija u StarCraftu? Pa Protosa najviše. Naravno da je bio Protos. Pa da. Tehnološki napredna civilizacija. Ali i spiritualno osvešćena. Da, naravno, to je to. To je najbitnije. To pre svega to definiše Protose. Miodrag je u duši Terran Dominion, da nećemo se lagati. Da li je zavidan za tehnologiju i zelotizam koji su pokazivali Protosi. Ko se mogu ložiti na Zerg, brate? Zerga respektuješ kao nezaustavljivu silu, ali ne želiš da budeš buba, brate. Nego da je smoždiš. Pa da, ili da je upotrebiš protiv svog protivnika. Čistoćem tvoga duha i tehnologijom koju predstaviš. Upravo tako. Dugo sam govorio da je potrebno zvati pametne sagovornike u emisiju. Gleda ga Jugin iza njega i ne veruje šta se dešava. Ko gleda? Jugin. Milivoj Jugin, da vidiš Jugina. Vidim, da. Čuj mene. Da, šta je ovo? Fali nam jedan Jugin na televiziji. Jeste. On je čovek, što kaže Momir, 90-ih, on je čovjek i dalje išao u Bajkonur, u Kazahstan, da izveštava. On je znao običnim ljudima da objasni šta se dešava. To mi je želja, imaš komercijalni paket, imaš različite tijere od 2 do 5.000 evra, da odeš u Bajkonur, ruska neka civilna agencija prebave sve dozvole, ti im platite hotelsku sobu da gledaš lansiranje Sojuza. I ne samo to, nego te provedu tamo, pokažu ti, znači to je... Nije toliko skupo, nije toliko ni jeftino, nije uvijek ćeš imati, ali kad odem u penziju, svakako ću prva stvar raditi je, to mislim ne zanima ni moju ženu, ni dete, ni nikog iz porodice, otiću solo, brate, da vidim lansiranje Sojuza. Nemoj da čekaš. Zašto čekaš? Pa, doći do Kazahstana pod 1. Pa to sad kao da je... Doduše i nije lakše otići u Kaliforniju. Lakše otići u Kaliforniju, da.
Leto sam, by the way, bio u Uzbekistanu, i znam kako sam se iscimo da dođem do ovde. Kazahstan ti je još jedan korak gore. Pa dobro, razumijem ja to, ali novi aerodrom, novi ceo grad. Moraš da ideš okolo, zato što nemaš više, nekad si imao vizer iz Pešte direktno, Budimpešta, ne Almata, nego Astana. Sad nema toga više, moraš da ideš dong dole, ili baš sačuvaj skupo i annoying. Jednog dana će se to sve, kad rat prođe, hvala Bogu, nadam se uskoro, kad se ponovo otvore vazdušni prostori, pa da idemo da gledamo lansiranje Sojuza. Da, mislim da to treba da uradiš pre penzije, jer možda ćeš biti umorniji, znaš. Nije, što? Sad im gledam i grickam kokice. A svakako će biti naporniji. Što će cela redakcija moći da posvedoči kvalitetom svojih tekstova. Da. Doći će oni, dovešćemo ih u red. To bi bilo to za ovo izdanje našeg SK Kasta. Zahvaljujemo se našem Momiru Đekiću na iscrpnoj, inteligentnoj diskusiji i komadićima svesti i informacija koje inače ne srećemo kod naših pre svega nemamo neke visoke optimizmu, da. To je možda prava reč. Možda je definišuća karakteristika ove naše rasprave bio Momirov optimizam, koji veruje u čoveka i veruje u budućnost planete. Mi smo često pesimisti veliki. Nadam se da te bar malo zarazio. Jesi. Pa, sad, ja imam jak imunitet koji se uspešno bori protiv optimizma. Pesimistični imunitet, ali s druge strane ja dugo te čitam i apsolutno sam siguran da ti samo želiš da budeš izazvan na pravi način. Tako da neka optimizam te izazove i u narednim godinama. Kad je prošlo vreme gladijatora gde sam mogao da se zasijam. A još uvijek nije došlo vreme da ti u tvojoj kolibi sa kalašem se braniš od zombija. Ili nekažnjenog ubijanja svakog ko te nervira, to bi isto bilo sjajno. Da, zato postoje igre. The Purge. Zato postoje igre, zato postoje igre. Ili makar jedan Purge Day tokom decenije, ajde da to otvore. I da otvore neki window od 2 sata i ajde Purge koga hoćeš, to je bilo super. Tako je. Eto, to je moj optimizam. Malo je... Šta god te radi, Kuzma, šta god te radi. Moj optimizam je malo pesimistički od tvojeg, ali optimizmu se u... Nasilniji svakako. Da. Nećemo baš u zube gledati, voditi kod doktora na pregled. Kakav je danas vaš optimizam? Testirajmo jednom laboratorijskim testom kakav je vaš optimizam. Simpatično nasilan. Nećemo gledati definiciju. Uglavnom, kako ovo biš ide disclaimer kove? Disclaimer ide, hvala što ste na našem kanalu, ako vam se sviđa ovo što radimo, lajkujte, šerujte, subscribeujte, ostavite komentar i pogledajte druge klipove, znači i prelistavanje našeg broja i igre, pogotovo Kuzma igra dobre igre i komentariše gameplay. U broju ćemo imati testi ovo je Asus ROG Ally X koji je konačno došao... Znamo da zaboravimo. Da, znamo da zaboravimo, koji je konačno došao na tržište Srbije. Najbolji PC gaming handheld. Je za košta 100.000 dinara, ali je stvarno do jaja. Ispravili su skoro sve probleme iz prvog dela od pre 2 godine i ovo je definitivna stvar, znači... I Kuzma ga nikom ne da u redakciji, tako da znate. Možete da dobijete da ga iz moje ruke da ga... Evo kako da vidite, iz moje ruke. I to je to za ovaj put. Vidimo se uskoro ponovo. Vaya con Dios. Ćao. Kakva kvalitetna emisija, a? Sat vremena kvalitetnog mnoštva.